Očekujemo dalje prolazak od Zlatara. Ali ti s kamerom na terenu! Došao sam s velikim očekivanjima. Pa igraju ljudi tamo, šta vas beta? I očekujem. Alo kamera! Očekujem pobjede. Alo kamera! Velika stela očekivanja. Da, stele, ajmo! Očekivanja. Ljudi su očekivali od mene. Očekivanja. Ja sam očekivao od mene. Če da bude na televiziji, alo! Prema 23, radca! Majke mi je! Arena Open 2012 je krenula. I bit će šta? Brankoviću, kako je počelo? Očekam. Bojimo se šta će biti. 105.